Sad kreće da lovim jaje za TikTok. To je ta ekipa, to su skupe ti. Ćao ljudi, dobrodošli u novi vlog. Danas vam snimamo One Day in Stubri Life. Što ne znam kako će zvati vlog, ali vratno nešto taj fazon. Danas snimamo klipove, svako jede jednu boju. I sad kako ide proces svega toga? Znači sad otišli smo, kupili smo sve i sad ide fotkanje za thumbnail. Znam, nemojte mi suđivati za thumbnail, znam da su loši. Obećavam, pisao školu za to, učim, na 13. sam času, ima 90 nešto. Čim završi se časove, biću pro. Sad ću da vam pokažem kako ću to drajmo. Ti za... Ko je ovaj? Pa neko je kupio i pojio pa. Bokan ga. Jer Bokan bio naravno? Jeste. Bole već pojio, nismo ni usnimili za thumbnail u skali. A lijepo sam mu rekao. Bokan si ti lijepo rekao. Da sam lijepo. Pa za thumbnail post pojio. Ima još jedna citova koji ti je crk odgladi, brate. Ostavite me na miru i vi vaš thumbnail. Bokan je malo nervozan, sad će vas slikam. Glavno sam, moraš biti nervozan. Ajde, mora da jede naranđa. Ajde, mora tebe da slikam, pa da možda jedeš. Da. Reći mi ovako se vredan svaki dan ili samo sad za ovaj video? Svaki dan. All day, every day. Samo hustlujem kao Rick Ross. Peku me oči, šalim se, malo jako svetlo. Gasi! To ću ja posle da obavim fotkanje, pošto se kao bavim fotkanjem u slobodno vrijeme. A samo kao, to prika sve radi u stvari. Prika je šmeker. Stani ovako, sad si kao anđel. Ne, bolje ovako. Da fotkamo Bokana za thumbnail. Jeste, slažem se. Sad ovo zamislite da je 1280. Dobro. 1280 puta 720. Dobro. E, i podijelit ćemo na 5 jednakih delova. Važi. Tu će biti ljudi, recimo ovdje ovako Bokan. Dobro. Boka, i onda ovako ugore njegove boje. Aha, naravno, dobro. I onda ovdje, znači ovako ga slikaš recimo do pola ekrana se on vidi. Dobro. I sve njegove ovako ispod njega. Nastavno. I tako za svakog čovjeka. Da se ti slaže Bokan, istim. Mala škola thumbnailovaca Aleksandra, gledajte i učite. Znaš li tako šta ne biti, niko neće da razumije. Ali ovo je naučio tek na 13. času. Ti tako treba da mi skrši slike, nemoj da bude loš. Jer ako bude loša, ti si kliziš loš tamo. Odbit će mi od... Može. Znači, procedura se ponavlja 5 puta, svako aranžira sebe za thumbnail, napravi što bolje može i... Tako da nećemo snimati svako posebno, ali vidjet ćete na thumbnail znači slike. Ako svi ga zanima kako profesionalno se prave fotografije, vidite mene. Ja sam prikao mora da priđem pošto vidio si već pola pojava, rekao daj ja ti snim. Da nam kažeš svoj doček u čuče koji ti je plan. Već sam počeo da doručkujem. Već sam počeo da doručkujem. Odličan je čips. Za ručak mi je testo, a večera ću banane. Mislim, dođi dan, ceo dan ću jest banane u suštini, pošto sam majmun. Znaš što limun si preskočio pudin? Zaboravim na to. Limun, ja ne znam, limun ću da cedim u oči. Pudin to mi je desert, posle doručka očigledno. Uzmite čipsa. Ne, sve mi jedemo samo jednu boju. Pravio sam se. Da, zna se da je tvoje zeleno. Ćao, Naco. Ćao. Naš mikrofon, tako me ne prepoznajete. Da, ja sam rekao Ćao, Naco. Mi smo u fazi razbiranja ovih. Treba da podijelimo svaku svoju boju. Naravno da biš kola sebe svakog, nema ništa za bilo. Ajde, dobro, sad prelazimo na drugi klip, snimanje drugog klipa danas. Imat ćemo, verovali ili ne, ne znam kad će ovaj vlog izaći pre ili posle, uglavnom snimamo 24 sata na kolinima ili ko duže izdrži na kolinima, imamo ove super neke kao štitnike za kola. Mislim, ja znam kako su super, ali ajde da se testiramo u kakve situacije. Je se to koliko ovako neće ili naopako? Pa kontam da zbog slova tako ide, ne? Jel? Ima smisla, svuda nije došlo. I onda ovako samo? Mislim, pazi, ja tako stavljao te ove, kad sam bio mali, te štitnike. Po kad sam vozio rolere, ti nisi imao štitnike. Oje, pa ti si bio ekstrim. Znaš kako je strašno. Pa ne se bacit na kolena, lijepo samo klekni. Nije tako strašno, što sam mnogo gore. Da? Češ sad napokon namor, onda dižem kameru da bi te vidio ovako ovako, ko čovjek drži. Ladno, pa de. Naco? Razmislim da možda ja ostavim ovo vama mlađim naraštajima. Ma ne, ajde ti s nama, šta ti hvali? Evo Dačo, ja poželio, evo Dačo. Iskreno, nije lako. Dačo, da li bi ti da bi razmišljala? Čekaj da čučnem. Da ja imam pravim thumbnail. A? Da ja imam pravim thumbnail, vidi da ti snimate ovo. Ne, to je ideja ti nula. Čestuješ. Vidi, ja neću izdržati jako puno, mene već noge bole. Pa ti izgubi meni 10.000 za shopping. E ne, hvala! Izdržat ću dužo od tebe. 10.000 za shopping, da kupiš prijeme. Aj smiri se, brat. Znači, uglavnom Bokan je sad, pošto treba da snimamo ovo na kolima, on je pobegao u WC. Mislim da imam da li igra zobu. Pošto tako mi dele, kao jako mu je teško, jako mu je teško. Pa nije bilo jako teško, nego svaki bež napalje. Da imam ovako, social. Jer ima divicu. Da, ima. Boga?
Treba ga ubiti. Notre Dame igra igricu. Antone, vam samo uzbalo. Šta igraš igrice, Bokane? Izlazi napolje! Ja, nas je teo namazati. Bezobrazniče, jedan smrdljivi. Ajde, izlazi napolje. Upravo smo bili završavali klip na nogama, na kolenima i evo ova devojka sad što izlazi u pulu se Ljubila je Daču. Ljubila je Daču. Nikog od nas nije ljubila samo njega, a najmanje follower ima na Instagramu. Čak nas je izgradila kao šta im treba i ja sad da kleknem. Zamis? Pa mi klečimo pred tobom, devojko, šta ti ima da klekneš? Svirnijoj. Ćao! Vlado, završim priču. I Bilja što radi vamo u radnji. Daču, brate, čekaj, se veže moj Dače lud. Te vozi kao da moj prvi put u životu. Bilja iznervala, smejala se, devojka, čuvali smo i dan i jedan kroz jedan. Ja sigurno. Tako da sad nastavljamo naše avanture, idemo da snimamo, imamo još 2-3 klipa danas, tako da bit će ludnice. Da li je moguće ovo? Evo upravo je pokušavao za TikTok da snimi kako niko ne može da razbije jaje i mi gledamo aha i duh, sve po faci. A i ti imaš smo da pa si. Pa da, imam i jaje po kosik, brate. Kako ste držali? Ćao, Biliću. Prosto jako. Ćao. Ništa, ja sam dobrošen glavu, pa možemo sljedeći. A kao što vidite, ja sam ovaj skroz od jajeta. Sa sreće, pa sam u radnoj uniformi, pa nije problem. Snimam. Ja sam čuo da je da jaje dobro za kosu. I kjeru za glavu inače, tako da umazao sam malo, tako da sad će biti dobro. Domazao si. Ajde! Ponosan ti na sebe, ponosan ti na sebe. Ja sam moje šake. Ajde sad u ovoj turi, prosi da probamo, ti snimaj. Ajde na kraju. Ajde ponovno, a mi za ovo jaj bi otvrđen. Ti nemaš na sebi jaj? Nemam, ja sam se izbegla. Može? Čekaj, čekaj, čekaj. Može? Čekaj, nemaš. Ajde se pitan da što ti kažeš što radim. Ajde. Sad kreće da lovim jaj za TikTok. Sebi! Šta? Ko? A ja ovaj moj zid ovom krećeni, brate! A moj zid, zaslikaj! Moja glavica, brate! Mogli se se lijep udaljim! Od čega da se udaljim, brate? Očaj, živi! Živi očaj! Daj gore! Brate! Ako si kad pitali ljudi koji razbiju jaja, šta posle rade? Skupio jaja. Vidio ovdje, brate! Vidio ovo tu! Normalno, brate, da je ovdje! Gled domet! Gde je ovdje, jaj, došlo da smo... Pa sam ja iz ruke ne bih da baci! Pa je moguće ovdje? Je li moguće ovdje do ovdje jaj došlo? Ne znam, su jaj dobro za pločice. Ja sam čuo da su odlično. Sjaje. Da, daju sjaj, daju sjaj i dugotrajnost. Malo popuni fuge isto. Tamo gde ti majster promašio. Pa imamo ping pong lopice. Ima li ovdje? A ima gdje hoćeš? Šta si da? Strašno, strašno! Jeste ponosni na ovaj tu detalj? Vidio ovo, vidio ovo. Vidiš, sad će da kapa. Ne, ovo kratak sam. Vidio me. Vidio ovo. Da. Nato, kak su tvoji utjeci? Jako sam besna. Zašto? Pa što sam rekao da se odaljite? Tvoja ideja je bila da pucamo jaja. Ali da se odaljite, nije moja ideja. Da, Dačina. Ima je ovu čar, imala sam tvoje ideje. Tvoje... Ajmo na, ajmo spoš dalje. Bola ove tvoje. Ajde, sremen sam. Moje spoš, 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 Content. Brate, pa to se prvo sušilo ili je vruće? Pa kažem suše, kakvi ste magarci, ja ne mogu, brate. Baš si lepo ovako pod svetlom. Kakvi ste magarci. Al boka, ne nisam ja. Dejan, to pal napad, brate. E, sviđa kako sam sredio. Wow, reći mi, ovo je neki barok fazon. Jel da? Vidim. Barok fazon. Zid počeo pucati. Kako se? Toliko je jako drvo jajne, zid počeo pucati. Tačno ovdje pogleda najveće fleke. Razli se. Aj, ne, ja vidim, dobro, najveće. Čisti idiot. Nemoš tu ne ribati. Je bilo nešto ovaj kesu na promočnom kesu? U kesi nema, ama baš ništa. I malo se lepi ovdje kad gaziš. Ljudi lome orase rukama, vrate, ne može jajest. Nadam se da
ste izvukli poruku za ovom... Nemoj ti sve na internetu verovati. Vidi, sad ti nije to dobro radio. Ti si ga polično lomio, rečeno jaje ne može od onih širokih strana. Oni ne, jaje najjače na špicovima. Na špicovima najjače. Ja imam predlog. A ti si uzeo... Ne možeš im probaj. Treba da probate ponovo u Benio. Ako ćete probati, možete napraviti probati. Ti si ga ovako i tako si ga stisali. Ne, oni su rekli da ne smiješ stiskat prstima. Nego da mora biti ovim. E, ovako. Uzmi dve šake ovako na špiceve, stavi ga i probaj. Tako je mnogo teže. Ovo je kao da držiš ovako. Pa znam. Pa teško je, brate, do besa. Teško je, možeš, brate, 30 kila, pogleda 120 kila, brate. Idi kupi, brate. Idi kupi. Ajde. A few moments later. Da, ti se tamo stisneš. Al nema prst. Da, inače nas na sister al na polju i moramo na polju da snimamo, ne možemo ove više unutra. Boli, brate. Jarko, ja. Ajoj, krtloješ, radi se ni raskrt sam, brate. Klizni se ruke. Pa nema veze. Ajde to su izgovori. U, a sklid, ne može, ovako je tvrdo, brate. Evo ovako je tvrdo. Hihihihihihi! Kibri do jaje. E! Slimio sam! Slimio sam! Evo ja ću, nemoj, ide! Evo, bez prstiju. E, možemo unutra, ja se smrzam. I Nato, što radimo? Došao je kraj naše nagradne igre. Hvala svima koji su učestvovali. Jako nam je drago da nosite naše stvari, da nas podržavate. To nama stvarno jako puno znači. Ovde je Dačo, boga mi seckao vaše imena i šta ste poručili. Tako da ćemo sada da izvučemo pobednika. Pa ćemo da nazovemo pobednika, da vidimo kada možda dođe, da se jedan ceo dan druži sa nama, da se snimamo, da se zezamo. Jedva čekamo da vas upoznamo. Da vidimo. Ajmo da vidimo. Dunja Ristić, crna majica, trak. Idem da pronađem koji je broj telefona pa ćemo da nazovemo devojče. Čestam, Dunja! Stavimo na speakerphone. Nadam se da će se javiti. Ako ne, zvaćemo je opet. Nema da. Ne javlja se. Evo, dan dva. Zovem opet Dunju zato što mislim da se jako iznervirati i rasplakati ako ovo bude u klipu, a nju nismo dobili. A ako ne uspijem da je dobijem, pozvaću nekoga drugoga. Ajde da pokušamo. Hajde ćemo na speakerphone opet. Ja se nadam se ovog puta javiti, ako ne... Prekinula mi je. Draga Dunja, ajde se kako je sam biti. Halo, i ćao, Naca je iz Tubera. Čekaj, malo te slabije čujem. Da, a znam, učin internet. Aha. Čestitamo ti, ti si osvojila druženje sa nama. Nijemo na čemu. Ovo, mi smo te pokušali dobiti i juče na kojoj probat ću još jednom. Govaralo da dođeš jedan ceo dan, da se družiš sa nama, da se snimamo, da se zezamo. Odakle si ti? A, ja sam iz Stepleta, to je pored Beograda. Dobro, nije ti problem da dođeš, jel da? Ne. Dobro, dobro. Onda se vidimo i ja pozdravljam te. Ćao. Hvala. Jako je loš signal, a mislim da se baš obradovala. To je to. Ćao, Saki. Ćao. Šta ima? Evo, Naca izabrala pobednika. Evo, gledaj, završam tad mail. Još mi je ostala Naca ovdje da se ubaci. Znači, ono jedemo svoju boju. Ti si beli. Da ti se sviđa? Mnogo. I kao fora, gledaj se kao fora. Kao narandžasto, pa crveno, pa kao brown, pa kao bela, pa zelena pruta. Kao ima smisla kao. Kako se mi poslagao? Kao dugine boje, tako neka varijanta. Ne baš, ali da. Nema brown u dugini boje, a nema ni bele, realno. Nema ni bele. A dobro, olimpijske boje. Šta ti misliš? Mnogo mi sviđa ta mail. Nadam se će ostalima da se vidi. Moguće. Mnogo cool. Ništa ljudi, eto videli ste naš dan, thumbnail je gotov, mi smo već sutradan, ali da, to je kao jedan vlog. Pišite nam da li ste svidili ovakva vrsta vlogova, jedan dan YouTube da svima malo češće, a mi se vidimo već sutra u novom klipu. Ćao. Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stubrezač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili včerašnje video, kliknite ovde. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan. I sada?